Ajde, dobro. Evo ja ću. Može. Siguran sam, ali evo ja ću. Ste gotovi? Da, gotovi smo. Svi smo prezadovoljni i niko neće maknuti u njur, onda ću ja maknuti što ima veze, ono. Stvarno nisam išao po kuhinji i probavao tuđe elemente, pa ne mogu znati kakvi su. Može nekom biti prekrasan tanjur, izgledat prekrasno, a okusi su katastrofa. Znači, ista nam je krema, ista nam je spuma. Da, da. I sad po čips vidiš ko je kome kakav. Više, više po izgledu ista. Žarkoće, boje. Sad je više manje... Evo, ja mogu svoje, onda moje. Lucija. Da, šef. Kome nema mjesta naprijed? Meni. Tebi? Da. Zašto tebi? Čips je odlučio. Dominik? A šefe, ja ću ostati iza. Ali eto, svi imamo super i na kraju isto tako čips je presudio. Nisam dao dovoljno pažnje čipsu jer sam radio tamane spumu. Dvije stvari odjednom sam, a nisam trebao. A eto, otpoje, nažalost, to je to. Ali vi ste vođe timova. Pa znamo. I ostavljate vojsku da ide sama u boj. Ništa, stanite se napred, vas petero. Ajde. Vođe timova, čistite kuhinju dok mi čekamo. Može. Ajde.